neobična lepota Vlasinskog jezera, najvećeg bisera na jugoistoku Srbije. Veoma je teško odlučiti se koje je godišnje doba najlepše na Vlasinskom jezeru. Ovde koncentracija negativnih iona dostiže i 5000 po centimetru kubnom, što je dakle kao u hiperbaričnoj komori. Svež vazduh i neverovatne boje Vlasinskog jezera ostaće vam zauvek utisnute u sećanje. Kontakt sa ovakvom prirodom nateraće vas da se uvek vraćate ovoj posebnoj destinaciji, ovom posebnom bajkovitom mestu koje krasi jugoistočnu Srbiju.